Da, sve 45 centi, 79 centi. Ovo njoj da doček. Predobar, dobro. To ovu, Big Protein, 79 centi. Ne idem ja proteinom. Ne znam te ja proteine jest. Brat, henče. Batis. 10 batis, ne znam. Čega? Neću ja to, ne idem. Hvala ti. Čekaj. Ja to ne znam ni zabrati. Ajde. I ne treba to. Kornišons. Ja volim samo ljute. Ali ovo ne piše ništa. Samo ljuti kornišonsi. Znači, topčina. A nema eto. Ludilo. Junge. Kartoffeln, Watschen, Junge, Erbsen. Joj. Žena ovo jede jer on na poslu, ako ponese na poslu, kad je vidjela, mislim kad sam vidio, kila 18, 70, šajze. Ja, ovi ribe su isto dobre. Zarte, heringsfilet, joj, ja volim ove ribe. Ali ne mogu sad to. Mijenjamo ishranu. Jedemo samo jako. Smo još našli skriveno. Znači, u Žujsku 0,99. Alma, ode. Kom here. Pones korpu vam. Ovo ćemo u Žujsku da kupimo komplet. Hej, pones mi vam. Znači, idemo, navijamo za naše. Žiku, Ožujsko, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eto, nema više. Nema. Datum, top. 8 komada. Ožujsko, znači nemaju više Ožujsko, ne mogu reći da imaju. Znači, hajde ćao. Malo gdje rakije kakve su. Gdje tamo? Kupio sam ja svo Ožujsko što je bilo. Šta je ovo? Ovda. Alma, hajmo izaći iz prodavnice. Krelo me. Joj. Šta je? 4,5 evo. 42. Čili. Još čili je ravno. Znači, ali nije to uvijek, to nema uvijek. Pa to je za mene, evo. Ti ne jedeš ovo, ti si za dvije. Čili. Pa nešto. Pa je pojedem naravno. Ja miš ovak, 3,90 kilo. 2 dođu. Da li uzeti, da li uzeti? Uzmi oba. Da vidim kako su. A taj čili najbolj. Ovo trebaš kupiti u šunku. Evo. 36 eura, Alma. Eto je tu. 36 eura. Ma nije ovo, neće ja to. A mi ćemo, ajmo tamo. Jer ona uče žena da me udara. Došli po 2 stvari, kupili 302. Eto, joj. Znači... Nema onaj paradajz, neću, kupit ćeš mi valdi. Nećemo valdi ići.
Sutra vode. Kako nema malo ni veći glavica za narezati? Pa ovo su mlade glavice, Alma. Mlade glavice. A ne da su mlade, onaj dan sam naletila. Pa gdje sad ideš nazad? Znači, Lidl robe Koprić. Moja kad odeš u Lidl, haj čao. A nek sam ožujsku našao, iako mi se ne sviđa. Ne znam što sam kupio velike. Ali naše su. Ej, naše. Jel možemo ići? Pa da nam jedan kupus uzme. Jesmo mi luka? Možeš Imamo krompir. luka, Imamo luka Koprić. Krompira Krompira ne nemaš. znam, da. Krompira nemaš. Ako nisi kupila ti slučajno. Dopada rani mladi. Neću. I životom. To je isto je zemlje da je tek izašao Pa mladi. jest mladi, on neće, ja svakakav. Ja Mladi, znam što neće, sitno ga sa jebim. Krompir. Hajde. Sad ćemo ga malo da jedemo, ne? Šta ćemo jesti? Gladan sam ko vuk. A? Znači, idemo Lidl Haul. Koliko je Alba bio račun? 101 euro. 101 euro. Sad ćemo vidjeti šta smo kupili. Znači, ljudi, kad svi objavljuju haule, evo i mi ćemo. Imaš račun, Alma? A? Imaš na trli. Eto nas. Evo, dragi ljudi, jedan novi Lidl haul. 102 eura. 102 eurića i 19 centi. Evo ja ću podavat. Prvo ova jaja su koštala Pa nemaš. oko 2,49. Evo ga, 2,49 su jaja. Znači, jaja su 2,49. Krompir je isto oko 2 eura. Znači domaći krompir. Gledajte ljudi krompira. Ovo što ja i Sandy volim, ovo je naša navlaka sad. Ne može se Ne mogu otvorati to. maline ljudi, vidite, moram da ih pokažem kako su ovo su one iz Bosne što su razabrali. U Bosni ostavili sitnjež, a na ovo poslali ove komadine. Vidite kako su dobre. Hajde, dobro. Preukusne. Ostavi. Evo lijepe jagodice, isto. Pogledajte ljudi, znači kako su one fine, znači bože, mirišu ludlo. Ovo ne zva, pije, znači uškulivo mlijeko, voli ovako od hođe. Ovo više ko jogurt. Ona to voli, eto. Ovo je 90 centi i 4 hamburgera, dođu, dobra stvar, Omar voli, ne zna za škole sendviče pravi. Znači, stižu... Ova je koštala jedna 3,20. 3,20. Jest, ova je 3,20. A ova ljuta, znači... Ja, dvije dođu, mislim jedno pakovanje na to mislim. A ova je sa ljuta kao čili. Ona je koštala 4,44. Znači, dvije dođu konzerve, 8 maraka bosanski. Ovo je grčki jogurt, ovo ja jedem. On je isto 2,29. 4 komada, tako je, ovo djeca voli kao... Neka kutija razbijena. Milkšnite kao, ali ovo je kao Lidlovo milkšnite. Djeca voli, evo 8 komada dođe, 2 eura. Ja. Idemo. Sokić, ovaj sokić multivitamin, 70 centi. Jedan, drugi. Takav je i drugi. Imao sam treći, ali ne znam gdje. A u drugom paketu, garant. Evo ju. Ovo je nešto dobro. Roba. Ljudi, ovo je znači, ja ovo ovako stavim na prek papir i napravim ovakvu picu, ljudi. Znači, bude pizza boš. Evo još boša.
Ovo su znači hajnbe. Snima, sve ok. Ovo je znači isto bilo oko 3,99, ja. 3,99. Imam jedan Colgate. Nestalo je kalazonta pa smo uzeli ovaj veliki, on je 1,70 bio. Pavlake su. Ovo je krem, to je isto Pavlaka. Ovo je 70 centi bila ova jedna krem. Predobre, a ukusne. I masnoća im je isto dobra, 30% je masnoće ljudi. Znači 30%, nije ko kod nas, znači ovo je bolje i od vrhnja, kod nas u vršnje nema od 30%. Evo imaš ovaj dva ajrana. Ajran isto ja volim popit, vrlo dobar. Isto 70 centi. Ima još ovih krema. Pa ima, nisam uzela dosta. Ima šmand, ovo je Pavlaka, 24%. Evo megle. Puter je bio 2,22. Znači 2,22. Od koliko gramaži, Vatomar? Ovo je 250 grama, ljudi. Eto. Imaju i veći. Pitanje se nema. Imaju veći. Imaju manji. Ima od 150 grama. Boga. Ima oni kockice. Pa ja. Ovo Nedža isto u školu nosi, jede. Pa nju kupimo ovako ovdje. Imamo nove četkice. Poslije imamo nove zube. Ovo je friš kese, ovo sam ja uzela da imamo za pitu, ako Bog da sutra planiramo jednu pitiću razviti, vidimo koju. Nove četkice za zube, čisto da se zamijene stare. Da vidimo šta je dalje, Sandy. Sandy dalje daje majonezu. 1,70. Ova 2,20, to mi. A ovo ne znam šta je. Ovo je, znači sos, ja ovo većinom stavljam kad pravim recimo nama tjestenine ili kad pravim, lazanje. Ja to isto stavim. Vidite ljudi, sa bijelim lukom, peršunom, paradajzom, ljutom paprikom, ovo je ljuto. Ova čokolada ljudi od 270 grama u Lidlu košta 2,70. Kako ti znaš? Napamet, zašto sam bila? Pojete račun pored tebe. Nebitno. Dalje. Tu je još jedan jogurt. Ova još jedan jogurt Neđli. Ovo je znači zdenka, Neđla voli i Sandini, dvoje su na zdenkama. Isto Neđlin sir koji ona stavlja. Friš keze koji ja volim. Isto će nam trebati zapitu. Joj, šta je ovo? Evo ovako dopul keks koji dođu 4 reda budu, to je pola kile keksa. To košta i to je jeftino nešto, ja sam. Evo ga dopul Helnus, 2,49, znači 5 maraka ljudi košta ovaj. Evo pakovanje keksa. A nije 5 maraka, nego 2,40 eura. Pa 2,49 jest eura. Zomat? Somat sam ja platila 8,80, 84 komada, eto, u poku. Dalje, to je stela za... Poklopac? Ne, poklopac, samo. Ima tu je, ja ga stala, doće, naće se. Ovo ljudi, za bijeli luk ona zdjelica, ja volim da to tako imam i za ona i za krompir. Bukvalno napun ja. Bijeloga, on se ne kvali. A hoće i on proklijat tu bar. Hoće proklijat. Ovo smo isto kupili, ne znam koliko je tu. To ne znam koliko, ja znam da je dobro mirši. Sandy prošli put uzeo. Prošli put Sandy uzeo je bilo vrlo dobro i rekao moramo ponovo. Dinja. Dinja ne znam koliko je bila. Eur i 40. Misliš? I vajs, ja, eur 40. Pa tako je to. Ovo sam kupio za sebe. Dinja voli, ne Omar voli dinju, zbog njega sam kupila da mu izažem na sutom. Ovako. Jeste da, Sandy je kupio sebi tuškel. Zamislite, hej, L'Oreal, ni manje ni više. Nije htio ona jeftini od 60 centi. Ovi smo uzeli kesica, znači, dvije. Te dvije, jesu. Već je jedna u redu. Pa on voli ove ljudi. Ove ovako sa punjenim nekim, ne znam šta je ovo, ali on ovo voli. Sa sirom. To je još jedan sok, znači. Još jedan. I ovdje smo uzeli devam kameru. Evo ovdje, znači ima ožujskih. To smo našli u Lidlu. I što ima još hrana od mačke?
Hrana To, mačke. Jorone, pa Pun 100. 102 eura ovo sve, Jorone. Fino. Ha? Fino se uzeo, mislim, ja kažem, opet se isplati nekako Lidlić. Ja, eto ima robe kako hoš. Što? Mislim, ovo je ono što se troši stalno, pavlaka, sir, majoneza, to ne možeš uzeti na više. Mi uzmemo svakako brašno, ulje i to više, ali ovo što uzmamo skoro svaki drugi dan. Ja. Aj, budite pozdravljeni, čujemo se.